Hajde odmah da radimo, dobar dan. Dobar dan. Narod je kasno saznao da će bude zbor. Neko me zvao od vas, sa kim sam razgovarao? Ja. Vi? Hajde onda vi prvo. Neće li ovo kuca da... Ne bi trebalo. Dobar dan. Sad sam bio u Velikom selu. Isti problem. Ista muka. Ista muka. Gore ovi. Oni kažu ovi dole ne racionališu, troše više. To nije tačno. Dobro, ajde, kažite mi šta je tačno. To nije tačno, znači ne rade pumpe kako treba. Krupac je nekad imao i 2,5 i 3 hiljade stanovnika, pa nikad ne smo imali taj problem sa svodom. Mi uveče do 11, 12 sata noću nemamo vodu. Dodimo. To ovaj deo? Visoko pogled. Kompletska linija koja je ova. Komplet iznad glavnu ulicu, sve gore, prema planinu, nemamo vodu. Gde su rezervari? Dole ima. Dole ima voda. Ali ima... nema ni pritisak. Nema ni pritisak. Narod ima stoku. A Srđo, nemamo ni mi vodu, da, ova strana. Da, pa dobro, komplet, pa to je komplet. A donja strana isto nema vodu. Nema vodu. Pitanje su pumpe, be, gledaj. Vodovod je, sagrađeno je, ovaj vodovod, seljaci sagradili 71. godine. Dobro. 50 godine, ko je to? Bio je jedan rezervar. Jedne pumpe, Jastreba, Snić, da. Pa je snabdevalo i Krupac, i Veliko selo, i Malionac, i Veliko. Sad imamo dva rezervara. Rezervar kapacitet je 240 kubika, kažu. Znači, mi imamo 240 domaćinstva. Da ga napune noću, danju ima voda, lažu to velika potrošnja. Mi smo sve manje. Znači, te pumpe su menjali. Dobro, ali ironije, izvor kod da vas, a nemate vodu. Gledaj, mi imamo vodu, eđu na klok dole. Što doteruje on cisterne kao ima, evo, dole ima. Vodač ide, čovjek je čisti, hladnu vodu na točku. Prelivo uništavu, a mi nemamo u kuće. A šta je sad vaš, vaš predlog? Šta? Predlog je da se promene pumpe. Hajde, ovo ste ovdje. Predlog je da se promene pumpe ako ne su u redu pumpe. Neka promene pumpe. Koje su brže, koje će dobuću vodu gore? 70. godine, kve su pumpe bile? A gde je pumpa od vas? Koliko da leko? Klop, kude je? A tamo? Kude je, tamo je voda i tiče i ide. Kaže da ide voda. Te pumpe rade iz ovaj deo sela i gore. Ne može, tamo ne. Jedna pumpa. Jedna pumpa sam. A da, jedan rezervar. Jedan rezervar, jedna. Za ovaj rezervar, druga pumpa. Da.